Soltanto devi lavoro. Каждый стримы. Олдж. Ему мало приедет. Центру так. А так. Забрался, брат, из стрима. Так, куда? Sad nema delay. Što je ono perfekcije. Ok. Sad mi radi odlično. Nisam u danom streamu zaboravio sam bukvalno ono. Tako da... Da podelim. Samo to ne tako, mi se učinio. What? Aga. Čitalo mi se. Aga. Sam slušao se, zaigram malo da buildam. Da krenkam, što bi se rekli. Ćao Petre, evo me brat, igram malo Fort. Tek sam sad vidio tvoj komentar. Brate, ping me cepa, ono. Au. Sada je spinga. Dobro, ono, vidio sam. Mislim, imam dva monitora, pa ono, vidim sve, brat. E da, by the way, uključen mi je delay, tako da ako ne vidim... Bara mi valjda sve radi normalno. Samo trenutak. Imam delay, ono. The fuck? 120p. Dobro. Svi dalje to, Petra? Kao molim. To mali faks. Ono trenutak. Tak. A, ništa, Petre, brate, ono... Vidiš da sam glup. A, okej. Ja, ono, gledam sebi stream, ono... Dobijem preglede. Ako im ništa ne zrađajem, burac. Ja ne pamtim, brate, kad sam upalio stream zadnji put, ako ćemo rano.
Gotov, ne znam da editam. Šta je ovo? Au. Ne znam da li da igram. Brate, pa tako nešto. Sad ću se reklamiram na Insta. Koji flex buraz. Jevo te. Evo ga. Čekaj. Nalepi. Eto ga. A, čekaj. Tako. Vaša priča. To je to. Dajmo da, evo samo trenutak da switcham na drugi kanal, samo trenutak, no je moj main. Sad ću da moda, samo trenutak. Kad bi mogo da... Ček, samo trenutak, evo ga, dao sad i moderatora. Okej. Ne. Au, brate, previše sam loš. Šta mi je, brate, ne mogu tripovati. Neko me invite će da im. Alo. E, ti vidiš imaš mikrofon. Ne, nemam mikrofona. Pa dobro, nemoj ti da imaš. Pa dobro. Ali ja taj sam. Sad me totalno ne čuješ. A? Sad me totalno ne čuješ. Pa da, ne, alo, jesi tu? Alo? Da. Alo? Alo? What the fuck je ovo, brat, čekaj. Alo? Jesi tu, pacijalac? Ja sam pacijent tu. Nisam ja pacijent, ti si pacijalac. Hello, bro. S kim ti pričaš? Ba, streamujem. Na gde ti streamujem, crnim sine? Na YouTube, brat. Vratio sam se konič. Evo, koliko imaš suba, tome ću se vratiti. Malo, brat, ono je jako malo. Koliko? 70, fazon. 70. A, pa dobro, stići ćeš ti, otprilike, kao što sam ja. Ja sam prodao svoj YouTube kanal za 170 eura. Pa šta si ti ovdje razbacuješ sa parama, vrate, pa kupuješ? Nije kao da sam imao 8.7, nije kao da sam imao 8.7 kusuba, to je 8.7 kusuba. Ne, uopšte nisam, uopšte nisam. Poka. Uopšte nema teoretske šanse da me stigneš. E, šta radi ovdje? Da, Petre, buildam na F1, F2, F3, F4, F5. Ja sam ovdje. Nisam. Ja... Jedva da uhvatim prste, no.
Ti biliš na F1, F2, F3, F4, F5. Da. Ja, pa ti si moj onda. Ja buildam na R, O, N, C, A. Ali bukvalno. Ja bukvalno na F1, F2, F3, F4. E, moji su bolji keybindori. R, O, N, C, A. Čemu, vures? Znaš koliko dobro krenkam? Pa dobro, ne zanima me. Da, brate, Petre, ne znam, nekako mi je lakše na F1. Molim? Na koje dume pucaš na mišu? Još me pitaš, brate, levi klik. Šta misliš? E, brad, desni ja klikom. Ja pucam na desni. Ok. Ništa, ajde vidimo se, ajde idem ja. Gde ideš ti specijalac? Ajde da igram. Gde, šta? Ajde nađi nekako za trio pa igramo. Ne mogu, ajde vidimo se. Je loš prozi mene da te klepam za stream? Ne, ajde ću. Usrasi se, a? Kako smara. Mislim da je jedan solo da odigram. Dobro, znači Petar i dalje očekujem da gleda, tako da... Nice. Ovo je verovatno tišao, ovaj... Kineski mongrel. Wow. Okay. Brate Petra, ono, od sezone 6, ne, od sezone 6 nastao Fortnite Mirs, tako da... Da, brate. Kako glupo kad ne učitavaju teksture odmah, brate, to je zbog streamovanja, ono. A barem sam... Bar mi se nabavio dva monitora. Lale, sad mi laguje stream, tako da... Okej. Samo trenutak da stavim... Bude na live-u. Lale, pa meni laguje sve. Mislim, idem u ruins. Prvi game. Meni stream buraz. Lala, lala, ja gledam. A, okej, okay, Petra, evimo se. I'll get my dog, get my dog. I'm gonna do my anything, I'll get my dog. Na bandaži sam lendo. A, to to. Wakanda forever. Beži, beži, beži. Ne! Još je minus tu. Lele. Ništa nisam ni mogao. No. Petre, brate, nije to do zvuka, nego do optimizacije igrice. Čekaj, ovo je moj kamp. A, ne, da mi bežiš ti liče. Sada ne možeš da kraučaš. Kako bez veze, buraz. DBH, brate, ono sranje, iskreno. Ne, dao sam. Nema leba od tebe.
Ne može ovo da se uradi. What? Ne, a što, brate? Ajde, to. Kako su likovi smotani. Nemam više killova ovako nego kad sam normalan ono čovjek. Delik. Ajde njega da ga ono uništim. Tako. Aha. Aha. Šta je bilo? Aha. Kako ga zaobilazim sine? A što znači on može mene da ubije lagano? Ne, ne mogu da... Što? Ne, da me čeka lik, ja ne mogu da verujem. Kako glup, lik. Šta je s ovim live-om, brat? Čas kasni. Okej. Idemo runs. Opet. Ne zapravo idemo ovamo, vratu Stark. Onda sam na pamuću. Dobar. Ja ne mogu da verujem. Ne, brate, meni se ne streamuje. Mislim, streamam mi se, ali brate, toliko je loš kvalitet. Još laguje, gledaj ovo. Nemam smisla streamati.